Boška svi su voljeli. Jednostavno, takav čovjek bio. Njega samo možeš da voliš. Njega niko nije mogao da mrzi. Ja ne znam da li postoji čovjek koji je rekao nešto loše o njemu. Boško Petrović je bio veliki autoritet i radi svoje revolucionarne biografije. I on i Jovan Soldatović, a posebno Boško. Tako da nešto treba da proguramo, onda ja kod Boška, onda Boško pomogne. A on je bio čovjek izuzetne strpljivosti, dobronameran i spreman svakome da pomogne. Za sebe ništa nije tražio, prihvatio je novi atelje. Radovali smo se, svako se radovao svom atelju. Ja sam gore otišla na sprat, nešto sam spremila i čujem, jer sve se čulo, Boško hoda gore isto i kako je hodao, jednom dum tras. Ja se trgnem, okrenem se, pogledam kad Boško probio zid do mene i stoji sa čekićem u ruci i gleda u mene. Ja u njega, Boško, šta je sad ovo? Kaže, majku mu. Pa oni su napravili pregradni zid od gipsane ploče, od santimetar debljine gipsane ploče. Odma uzeo majstore i materijal i zazidao kompletno zid između mene i njega, normalan zid. On je hteo da ukuca ekser, da zakači tapiseriju. Ne može na gipsanu ploču. Prvu kafu kada smo popili zajedno, iznenadio me jer džezvu nije prao, nego je istresao suvi talog od juče i kuvao novu kafu. I voljeli smo po dve, tri kafe da popijemo, jer je džezva bila velika. Tako da te kafice koje smo pili nosile su posle i razgovor koji je bio više savetodavan, stručan, kolegijalan i pre svega drugarski. Mi smo dolazili kod njegovo atelje. Ako dođeš kod njegovo atelje, on nikad nije tražio da ti nešto radiš kao on što radi. Nego uvijek ti traži svoje putove, možeš samo da gledaš, što bi rekli, zanatske cake, možeš da vataš tu, inače ovo nemoj da mu pokazuješ nešto što liči na njega i on bi ti to odmah rekao, pa nemoj to sad ja radim, zašto se ti baviš time, traži svoje putove. Znači, to su bile njegove reči. A sad opet kod njega je bilo zanimljivo, kad god dođete kod njega, vi ste ušli u jedan malo drugi svet. Jer on će danas raditi recimo nešto na skicama za tapiseriju, a sutra će raditi nešto na skicama za mozaik. Pa će posle toga preći ponovo na slikanje kartona, gde je slikao one hlebove, gde je, ne znam, slikao njive, oranice i tako dalje. Da, pa ćeš onda, posle toga opet ćemo doći na temu kolaža. Tako da kod njega to je bilo strašno razrodno, strašno novo, za nas očaravajuće, jer svaki put ti nešto novo vidiš. Mislim da smo nekad bili i tim svojim prisustvom pretrali, prosto da nema čovjeka nekog svog mira u ateljevu. Dođem ili ja ili sa još nekim od prijatelja tamo u ateljevu, uvek su kod njega bila vrata otvorena, što bi rekao, otključana. On sedi s cigarom, ja mislim da je, sad prevarit ću, Coloise ili Gitane, neke francuske cigare, on dobio od nekoga. I samo ta vrsta komunikacije sam sa sobom i sa nama dvojicom, trojicom koji smo u tom trenutku bili, ne progovara ni reči, samo cigara i onda u jednom trenutku, vjerojatno nismo tada bili poželjni, šta li, moram da idem, imam neku obavezu u grad. I izađe, ostavi sve, upali fiću, ima fiću, i ode iz atelja, napusti taj prostor. I mi sad pritvorimo vrata i izađemo. Nije prošlo ni 5 minuta. On se vraća i ponovo ulazi u atelje. I nama je odmah sve bilo jasno da smo
smo mi i njemu u tom trenutku bili suvišni. Sa tim savetima i njegovim ponašanjem u ateljevu, gde je dozvoljavao da se sve vidi, da se sve oseti, da se sve primeti, davao širinu neku u razmišljanju, jer praveći poetiku za sebe kao slikara, on je nagoveštavao i poetiku koju sam ja trebao da osmislim i da stvorim, jer ja sam bio tada na početku. Tako da, Boško Petrović je zbilja bio jedan od podsticaja u nekom mom stvaralaštvu, pored Jovana Soldatovića, kod koga sam asistirao kao student i posle kao kolega, kad god je bio pozvao da treba da se nešto uradi. Ili ovo je pravio velike skulpture. Tako da smo morali da mu pomažemo. Inače, njegov atelje je bio vrlo specifičan. U prvoj polovini atelja bio jedan ležaj, štafelaj, jedan stočić na točkove. Tu je bilo prepun boja i jedan ultrapast sto, dugačak. Njegova čuvena stolica, ta stolica je kod mene u ateljevu, sačuvala sam. Bez naslona sa jedne strane, a on onako mršav znao da sedne na tu stolicu, ali inače bile su samo gurtne, nije bilo ništa drugo. Sedne na tu stolicu i jednostavno noge znao, ja ne mogu da shvatim kako, ali vezao je čvor. Ja sam pokušala, nisam nikad uspela, ali... On je to tako znao da zavrne nešto. I obavezno na stolu bilo je neka rakija ili vinjak. Neko piće je uvek bilo. Ako je neko došao, odmah ponudio ili kafu ili piće, ali najviše piće. I sad ga se sećam, više ne znam da li ga se sećam ovako uživo ili ga se sećam sa fotografija svojih. Uvek je sedeo u tom ateljevu, oko njega je bilo puno crteža i po patosu i po zidovima. Da kažem, neka atmosfera onako malo nemarna, jednostavno to je sve bilo razbacano, ali ogromna količina slika, crteža. On je slikao i na ovom papiru i na kartonima i jednostavno prosto nije mnogo mario da to budu uramljena platna i odmah u startu. Jel? Naravno, kasnije, kad sam viđao i te slike, oduševljavao sam se, na primjer, jedna izložba koje se sećam dobro, a koje su mnogi zaboravili, bila u Zemunu, onom domu Pinki, kao kulturnom centru. Bila je velika izložba njegovih slika, baš na ovom natrom papiru, a veliki formati, to su bili oni vojvođanski hlebovi veliki. I po 5-6 tih velikih hlebova, pogača. I to je bilo, kažem, tako ekspresivno naslikano sa puno paste, sa bogatim tim koloritom. Ali odjednom gledam, to je na papirima, prosto nemarno. Negde maltene i promastio taj papir i tako dalje. Jednostavno, on nije mnogo o tome brinuo. Onda Ivanka, njegova supruga, dođe i zgrdi. Kakav je to način ovako držiti atelje? Napravi reda, fantastičan red, 2-3 dana, ona čisti, dotera sve. Nema veze, Boško čuti. Sljedeći put opet baca. Puno je slikao, recimo, Sremsku stranu. Sremsku stranu, Sremske Karlovce, zatim gore na Vencu je slikao i
toga je napravio baš dosta. Jednom, ajde sad digresija, jednom sam ga pitao, pa profo, pa što toliko to, toga radite? Rekao mi je, pa ako se meni nešto dogodi, da deca imaju šta da grickaju. Imao sam prilike da s Boškom odlazim na, kako se kaže, u plener, u pejzaž. Pa znam da smo išli, omiljeno mesto je bilo mesto Boška, gospodina Šuputa, kako mu ime? Bogdan Šuput. I to sam i sad upamtio, to je ono kad bi krenuli za Beograd, pa kraj Karlovce, skreći se za, tamo ima ciglana i popri se na vrh i kad bi se popri na vrh, uvek bi se, odmah bi se dosetili i videli šta je i Bogdan Šuput slikao, prepoznatljivo je. A s tog mesta se vidi Dunav, dolazak i odlazak i Sremska strana i uopšte jedno dobro mesto, to je punkt. I on ima takvih još. I tome mu je služio taj žuti Fića. U Fiću i onda odlazi, valjda u 8. I onda slika, donosi skice i onda posla. Dalje pravi svoje slike i to. Bio sam u ateljevu, to je bilo u onom tamo ateljevu, kad se preselio. Radio je voštanim onim pastelom nešto. I to je, on sedne u Fiću, ode po Fruškoj gori, negde tamo, koliko može, tim puteljcima. I onda, tamo gde su voćnjaci, kajsije, vinogradi i ne znam šta, i onda on to napravi kao skice voštanim pastelom. I onda dođe u atelje i sećam se kako je nešto bio revoltiran, nešto mu nije pasovalo to što je odradio. I samo uzeo i pocepao ih onako. On je imao jednu eruptivnu energiju. Količinski je puno stvarao i radio. Međutim, eto i drugi koji su ga poznavali kažu, pa nikad ga nismo zatekli da radi. Kad god bi neko došao kod njega, a često su svraćali, da kažem, eto, i Jova Soldatović, i Duško Milovanović, i njegove kolege, profesori, i moj otac, kad god bi došli, oni bi sedeli tu i pričali, pušili, i on je jako mnogo pušio, to su bili piksle pune po stoliću i tako dalje. Uvek je bila priča, razgovori. Naravno, te kolege su bili mnogo pričljiviji nego Boško, on bi ćutao, onako mršav, visok, prosto činilo mi se uvek da su mu kolena do ramena, tako bi sedeo na nekim niskim stolicama. Ponekad dve, tri nedelje samo pričao sa ljudima, razgovarao o politici, o umetnosti, o svetu, šta se dešava, sve to, ali nije radio. I onda ustane i krene. To je takvom brzinom radio taj čovek. Meni se čini da svaki dan je znao jednu sliku da napravi. To je strašno. Uzeo te snimke, pogledao, aha, setio se nečega. To su onda one slike sa drveće u cvatu i to su pejzaži neki. Baš je lepo bilo. Jako brzo. Bio u stanju da 40-50 slika napravi. U roku nedelju dana. Da, on je imao taj jedan strahovit, silovit način rada i taj silovit jedan pokret koji je on imao s tom četkom. I onda je bilo zadovoljstvo da ga gledaš. On će doći i kad on radi, onda tvoje prisustvo njemu neće ni remetiti, ni će nešto značiti. Ti možeš da ćutiš, gledaš okolo, nađeš sebi neku zanimaciju, a onda on kreće. Da, i onda njegova poleta je bila čudesna. To su bile na desetine boja. On je tu uzimo cedio, sve pravio, te gomile s kojim je opet mešao. Tako da je bio neuhvatljiv u tome da ti vidiš kako će on to svoje smešati. Znači, tu u njegove glavi su bile te divne te divne turbulencije i onda s tom četkom velikom on je uzeo
izvlačio te konture snažne, postavljao tu stvar i onda je onda ispunjavao, radio na tome, prosto kao da je nešto klesao, kao da je nešto preslikavao, doslikavao i uvijek je bio u tome. I onda taj njegov čuveni stav to ostavi tamo, onda uzme cigarete, bio je strastven pušač i onda stane i tako da udahne. Nama se činilo da je do to na pete ide. I svi smo ga onda imitirali, tako smo izigravali pušača. Da. Dok je slikao i na štafelaju i na stolu, boje je bilo svuda oko njega, naročito flaša sa uljem, Vitalovim, koje je on kupovao na litre u paketima i naravno, pošto to ulje nije sušivo, on je to ulje doterivao sa sikativom, to jest specijalnom emulzijom koja je uspevala da ubrza sušenje ulja i on je na taj način slikao, mešao je pigmente na kilo što je kupovao, jer je slikao zbilja toplo, pastozno, bogato. Što kažu, ja sam se šalio s njim, može da se maže koleba i putera. Tako da on kao čovek, kao slikar, cipele je menjao tek kad mu postanu paleta. Jer boja je kapala svuda oko njega i cipele je menjao tek kad se zatvore sa svim sa bojom, onda je kupovao nove cipele. Bez obzira što je bio dramatičan u slici, on je bio predan toj ravnici, tim horizontalama, načinu života, pa čak i sećam se još kao mala kad sam ga pratila u atelje, prvo ujutru odemo u domaću pekaru ovde dole u Petrovaradinu, gde su pravljeni domaći hlebovi, oni veliki raspukli. I onda prvo to kupi ujutru i onda stavi ispred sebe i onda to slika. Dakle, i taj hleb kao simbol nečega što se treba zaraditi. A s druge strane, ta formalna lepota tog raspuklog hleba je njemu bila strašno važna. On je bio i simbol upravo te ratarske Vojvodine. Boško, em što je velike slike i hamere sklapao od manjih sličica i što je imao i po zidovima i po patosu, svuda su bile slike, morao si da paziš gde gaziš i kako se ponašaš u ateljevu, da ne bi zgazio neku sliku. A on je bio komotan, on ih je ostavljao da bi ih mogao da vidi i da ga podsete možda na neki novi koncept koji je mogao da naslika. Volao sam njegove kolaže. Mislim da uz Tabakovića nije bilo boljeg kolažista u to vremena. Nije on mnogo do toga držao. I pre svega, Atelje 61 ne bi postojao bez Boška Petrovića. Metelka Tomolka je bila talentovana, ali pre svega tkalja, vrlo vrhunska tkalja. Ona je bila prvi direktor, a Boško je bio faktički onaj koji je izgradio tu jednu ustanovu koja je i dan danas reprezentativna u prostorima ne samo Vojvodine, nego i o tom ateljevu se zna na široko i na daleko. U Jugoslaviji su u novije vreme bile priređene tri izložbe franske tapiserije. Ljudi su bili oduševljeni. I mi smo pomislili slikari ovde u Jugoslaviji da pokrenemo nešto što je kod nas isto bilo veliko, ali zaboravljeno i uništeno. Tada smo pomislili da osnovimo jednu radionicu u kojoj bi jugoslovenski slikari radili tapiseriju. Osnovali smo je ovde u Novom Sadu, 61. godine. Osnivanjem ove radionice nismo mislili da radimo samo tapiserije,
Mislili smo da rezultati ove radionice, i tehnički, pa i tehnološki, pa, a što je najvažnije, umetički, utiču da zrače ti rezultati na uništenu narodnu umetnost, narodnu radinost i na industriju tepiha. Pozvali smo jedan veliki broj jugoslovenskih slikara, odazvali su se uglavnom svi i krenuli smo da napravimo prva dela jugoslovenske tapiserije. On je svoj atelje poklonio ateljevu 61, Etelki Tobolki i Tkaljama, gde se radila tapiserija. On je radio tapiseriju i to mu je najveće dostignuće po meni, jer nakon francuske tapiserije vekovne, nigde više nije bilo organizovane izrade tapiserija. Nigde u Evropi. Osnovao je nešto što nije postojalo tada u Jugoslaviji. Kako je on krenuo u tapiseriju, ja to se ni ne znam. Ali to je već bilo neke 55. 6. godine. On je napravio prve tapiserije. Tek kasnije je krenuo sa gospođom Etelkom Tobolkom da sarađuje, koja mu je i tkala te prve tapiserije i koja je bila jako značajna za ceo atelje 61 kasnije. I naravno, oformio se kasnije sa novim ženama, tkaljama, koje su jako dobro razumele i shvatale te kartone koje su oni pripremali umetnici. Ali je značajno bilo to što je Boško odmah shvatio da to treba afirmisati. Branko Mikulić, sekretar CKSKU, sve vreme je šetao po ateljevu, smrknutog izraza lica. To je neverovatno, ja tako nešto nisam video. Njemu je Boško pričao o ovcama u Bosni. Branko Mikulić iz Sarajeva, jedan iz Bosne. O ovcama, o tkaljama. To je ono što on ima u 61 ateljevu. Pa kaže, vi to možete isto, možete napraviti izvozni program od toga. I svašta mu je u tom smislu rekao. I ništa, se okrenuo i otišao. Prvo je bio problem naći te žene koje poznaju zanat tkanja, drugo obučiti ih, objasniti im zašto ta forma, zašto su te komplikovane situacije ispred njih, a nije neki ornament ćilima. A kad ih je obučio, onda je naravno to trebalo platiti. I to je veliki deo prosto je zahtevalo veliku količinu sredstava, a on je sve davao u tu svoju umetnost. To mu je bilo na prvom mjestu. Došle su dve gospođe, iz neke škole su bile dame. Odlazi im jedna njihova koleginica u penziju i došle su, normalno znaju za Boška Petrovića slikar, da kupe, da je poklone za odlazak iz kolektiva. I sad ova jedna gleda, on ima onih njegovih fantastičnih pejzaža i manjih formata, imao dosta. I jedna izabrala je ovu sliku, a ova druga negoduje, pa znaš, kaže, ne mogu da se setim, kako se ona zvala, već nastavnica koja ide u penziju, kaže, znaš, ona ipak voli one boje koje su, pa onda ona kaže nešto na svoj način. A Boško kaže, slušajte, izaberite sliku, ponesite, ako joj se ne dopada, vratite. Daću vam ja drugu sliku pa ćete poneti. Bukvalno tim rečima. Ili ako joj se desi da ta slika dosadi tamo,
recite vi njoj, neko ona donese tu sliku, ja ću joj dati drugu sliku. Takav je bio čovjek Bole. Ali sećam se jednom, bio je to jako smešan događaj. Kupio je čovjek, stvarno kupio, normalnu cenu platio, kupio neku sliku, ali hteo da bude uramljen. A Boško gleda, evo imam ovde jedan ram. Može, može. Ali slika bila veća. Ram nešto manje, jedno 3-4 cm bilo manje. Nema veze. Uzme, čovjek je platio već sliku. Uzme Boško skalper i jednostavno odseče od slike toliko. E sad ušao je u ram, sad je u redu. A čovjek zinuo i gleda. Pa, mislim, to je stvarno. Kad god je mogao, besplatno. Jer, kažem, on je verovao da za umetnost ne treba se plaća. I da umetnosti treba da imaju pristup svi ljudi, obični ljudi. I znam da je dosta toga delio ili prodavao po... Sam je sebi oborio cenom. Veoma volim jedan kolaž koji mi je poklonio, jer sam u donjem ateljevu, znači kad je prešao u Honverk sa Gornje tvrđave, stalno gledao jedan kolaž koji je bio na zidu, kada ma uzmi ga, ma neću, kada to ti, ma, ajde bogati, kaže. Ajde kada prošete, da ga ja malo sa opremim. Ja se vratim, on na pozadini napravi svoj autoportret, koji je dragocen i koji je mnogo više u sećanju meni vredi nego sam taj kolaž. Ja sam hteo da ga donesem, ali Vanja Kuzman kad mi je opremao tu sliku koju ja držim na zidu, među najdražim slikama ovde u ovoj zgradi, on je stavio jednu ploču da zaštiti taj autoportret, jer je on bio od zida možda primao vlagu, tako da ne mogu da vam ga pokažem. Ali da se zna da postoji. Kaže, molim te, Slobo, uzmi olovku mekšu, pa na ragastov, koji se ne menja tako često, zabeleži ko ti je dužan. I dužnike je tako beležio. Ceo ragastov je bio ispisan sa njihovim imenima, gde je on mogao tačno da proceni datum i ko je kada nešto uzeo i mogao da ga podseća da treba da se revanšira. I samo se sećam kada je umro. Mi smo po zidovima ateljeja nalazili ako male zabeleške olovkom ko mu je dugovo, pošto je davao na milion rata. I onda, ne znam, zlata, pet rata, jedno desetak tih zapisa smo našli u vezi dugovanja, naravno niko nije donao par. Pa nikad nisu imali par. Ni Boško, ni ovo. Ma nije. Ali kad su radili, onda su dobili. I onda su delili s nama. Uvijek sam dali lovu. On je s tim Fićom šklopucija, ali išao je. On je s tim Fićom vozio mene, Džareta i Mišu na Hvar. Kaže, vodim vas, idemo na Hvar. S čim ćemo? S njegovim žutim Fićom i ne znam, ćemo mi moći stati. Stali smo i odo smo mi na Hvar. Preko noći dođo smo i najlepše ta putovanja tu tamo negde. Pred 70. možda 70. godine. I tamo smo se Milko i ja malo počeli adaptirati i uklapati. Ne znam da je bio to stari grad ili Hvar. Na Hvaru to nije bilo ni bitno. Nama tamo to bilo izvrsno. Profa Bole, on je imao neki ozbiljan sastanak. I mi smo sad mogli da vršljamo i da vidimo šta ćemo i kako će. Mislim da još nije bilo za kupanje, to je bilo neko proleće. Nije prošlo ni pun dan, evo ga, Bole
strofa bole, ajde, kaže, marš, idemo kući odmah, momentalno. Tu su sad sve fusnote koje treba objasniti. Što, pa daj, čemu se radi i zašto smo uopšte dolazili kad sad već odmah odlazimo? Ništa, on čuti besan, mi u kole i na trajekti i negdje smo se tamo u Hercegovini primirili, smirili i u stvari shvatili. On je imao sastanak sa svojom bivšom studentkinjom s više pedagoške koja ga pozvala i da oni razmatraju da vidi da li mogu nešto dalje nešto da posluju. Taj posao je sastojao se u stvari od toga da bi gospodin profesor Boško Petrović bio glavni majstor za sertifikisanje, odnosno da potpisuje sertifikate, a o isto jednom novoseđanu Ameriku Fešu, da li su to pravi Amerik ili to falš Amerik. On je treba da potvrdi šta su originali, a šta ne. Pošto je bio izuzetno stručan, baš za Amerika Feša, sa kojim je radio, kome je pomagao, ne radio sa njim, nego mu je pomagao u izrazu koji je Amerik pokušao da istera na čistac, a to je šibica. On je slikao šibicom. Ispostavilo se da je Boško njega stvorio, brinuo, pazio, a da je gospođica, odnosno ono vreme drugarica, koleginica naša, a bivša studentkinja bila podstanar kod Amerika i onda je ona tu verovatno veštinu i vešto došla do dosta toga od Amerika i sad gospodin Bole pozvan da dođe u Hvar i da tu oni, kako se kaže, smuvaju i da se mi vratimo umjesto svićom s Mercedesom. No, Boškov lik, moralni, sve to nije on. Jo, se razbesneo, strpno s kola i mi nismo ušli u taj, kako se kaže, mali skandal i vratili se čisti u Novi Sad. Događaj je išao na sledeći način. Mi smo došli kod njega, zamolili smo ga da li može da uzme Fiću. On se onda preselio u Dugu kasarnu, ove atelje koje su blizu Akademije umetnosti. I on je onda, to je bila velika jedna livada. I sad tu ispred livade je stavio taj njegov Fića. Mi smo došli, on će nama dati tog Fiću. U tom momentu je došao i Jovan Soldatović, mi smo tu malo pričali, mi smo seli u tog Fiću i počeli sad tu da kružimo. Bača Vasiljević, ja smo se smenjivali za volanom i tu je bilo jedno drvo. Na sred te livade je bilo to jedno jedino drvo je bilo tu. I sad kako se mi okrenuli, u jednom momentu bača se nešto zabunio se i bum u to drvo. I lupio u to drvo. I onda skočili smo, uplašili smo se, izlazimo napolje, sve sad gledamo, sve. A Boško sa cigaretom stoji profesor i on sada pita Jovo Soldatoviću, Jovo, kaže mi, kaže, ili to, kaže, moje Fiće. Okolo, na kilometre nema nikoga. Da, to je bila divna priča. Na kraju smo mi, naravno, tog Fiću kod majstora, to smo na kraju popravili. I negde smo mi na kraju, posle nekog vremena, to Fiću i otkupili, jer u stvari Boško nije jedno tih stvari držao, taj deo materijalnih dešavanja nije bio sklon. Pa ja sam kupio kod njega Fiću. Sad bi rekao, ja mislim da to nije ni 20 evra. Mislim u nekim, a bio sam tek završio akademiju i njemu je već dosta bilo vožnje. Nerviralo ga je silazak sa tvrđave i uključenje. Tada je puno Petrovaradina iz Karlovaca i išlo se, nije bilo onog mosta tamo, Žeželja, nego je tu se uglavnom bila cirkulacija. I nerviralo ga što je morao da čeka tu dok koji su i prođe. I onda je išao kroz ovu ulicu, kroz ove tunele prema Kamenici i na most okolo i tamo. I došlo je i do toga da više njemu Fića ne treba. Miša Cvetičan i ni ja, mi skrpimo neku paru.
To on nije ni gledao šta mu dajemo, koliko mu damo, samo da se ratosilja i da mi to prenesemo. Jednom sam ja došla kod njegovo atelje i ovaj atelje se sastoji iz dva nivoa. Jer on mi je rekao, popni se gore, pogledaj, eno, parkirao sam Fiću gore. I ja sam, ono, znatiželjno ustačala u stepenice i ovde nasred ovog prostora je bila jedna gomila, ja mislim, visine metra. Najfinijih holandskih boja, koji su njemu, jedan njegov bivši student je to, ja pretpostavljam da je on to šverao, to švercovao. To nije moglo da se u takvim količinama uvozi na normalan način. Drugo, to su bili izvanredno skupe boje, ono, najjači pigmenti, najfinije. I to je on njemu donosio. I kažem, tu je bio parkirane su boje u vrednosti jednog Fiće. Dok mi nismo imali još uvek kola. Taj, ajde kažemo, ideološki za vas, je on do smrti gajio. Posjedovao i to je meni bilo, nije mi bilo čudno, ja sam razumela da je on druga generacija, da je prošao kroz rat, razumela sam šta se dešava u zemlji, kakvi su tu odnosi snaga koje su pravila ponašanja i razmišljanja, ali sam možda imala nekih već 17 godina kad sam mu rekla, znajući njegovo nezadovoljstvo situacijom u zemlji, način na koji funkcioniše tadašnja komunistička partija, on je znao kad dođe sa tih partijskih sastanaka da se zatvori u sobu i onda smo samo čuli kako priča sam sa sobom, vrlo, vrlo, ajde, povišenim tonom, sa jednom vrstom besa. I ja sam znala povodom čega je to. Neki put mi je čak i pričao o nepravdama koje postoje u tom naizgled jako pravednom sistemu. I anomalijama komunističke partije. Znaš kako, on je meni rekao. Tebi profesor treba da bude i slikar i filozof i pesnik kako treba. Etičar, moralista. A on, hvala Bogu, je vrlo često prepoznavao kako stvari ne idu kako treba i kako se ljudi ponašaju. Mislim sad na Savez komunista, naravno. Ja? I onda je imao problem. Rekla sam mu, tata, pa što ne izađeš iz partije? A on je rekao, da, u pravu si, uradit ću to. Neću sa tim ljudima da sedim za istim stolom. I naravno nije izašao iz partije. Ne zato što je želeo dalje da guta te stvari ili da pristaje na to što mu se nije sviđalo, nego ja mislim da je to ta za mene nerazumljiva odanost ideji pravde, jednakosti, istine i čega god sa čime je komunizam i nastupio. Oni su bili, bili su ono pravoverni, ali nisu hteli za sebe ništa.
bio savestan čovjek i i naravno umeo da misli. I onda ne možeš mu prodati bude za bubrege. Teško. Tako da je on u tom smislu bio oprezan i kako da kažem, malko udaljen u suštini. Tako da se nije laćao, vjerojatno se vadio na svoj rad, slikarstvo i to. Tako da nije ulazio u neke posebne, šta ja znam, ustanove ili nešto, pa da bude nešto u političkom smislu ili šta ja znam, u funkcionerskom smislu, ne. Nismo nikad stizali da dotaknemo tu vrstu teme, niti je on na nas ideološki u bilo kom smislu uticao. Ono gde je on nas upućivao, to je da se čita literatura umetnosti, da se čita filozofska literatura, književnost, da znamo ko živi u tom Novom Sadu od književnika, pa da onda idemo dalje odatle, da čitamo to jednog, ne znam, Kiša, jednog Tišmu. On je bio nas, u tom smislu je on nas uvek gurao. O politici nismo nikad govorili, prosto nije stigla kod nas tu na red. A sve ovo drugo što se dešavalo u umetnosti u svetu, mi ako čujemo nešto, mi smo kod njega dolazili da tu stvar raspravimo, proverimo, vidimo kako on gleda, kako mi gledamo na tu stranu. Tako da je nas mnogo više okupirala ta drugi deo. Onda mi smo i bili rog generacija, ljuta, tako da nas nije politika baš doticala. Često vodio sa sobom. Meni to bilo interesantno, atelje, drveće. Julijana uvek s kerovima. I onda dođem ujutru, pošto on ujutru mora da bude ovde, i onda zaključa vrata i kaže, Višnja, sad nismo ovde, sad će doći i ova, ne mogu. Sad tišina dok on ne ode. I onda i ova svako jutro zvoni. Mi zaključana i tišina i onda posle nekog vremena ode i onda on otvori vrata i onda možda diše slobodno. Jova Soldatović i Boško Petrović u to vreme nisu baš bili u prijateljskim odnosima. Meni je to bilo krivo. Meni se Boško jako dopao, simpatičan čovjek bio. Bio je mršuljav, tanak, asketski tip, ali simpatično lice i prijatan, dubok glas. Meni se jako dopao on, kao čovek. Posle sam upoznala i kao slikara. I tu mi se dopalo. I kontaktirala sam vrlo često sa njim. I bio mi je žao, zašto oni sad nisu prijatelji ponovo. I sve sam radila samo da se oni ponovo se pomire. Ajde, kažem Boško, da zovemo Jovu na kafu ili na piće. I tako na kraju ja uspela sam, oni su se pomirili. Oni su bili veoma različiti karakteri, veoma različiti su bili u svakom pogledu, su bili potpuno različiti. I koliko je Jova bio plahovit, što kažu sremački plahovit, uvek u nekom napunu neke energije, strašno nešto sve. Isto toliko je Boško bio smiren, nije bio naklonjen tom šetanju, tom idenju. On je bio čovjek više koji je volio jako da biva u svom ateljevu, da ne izbiva ako nema neku veliku jako potrebu. A Jova je opet bio taj neko koji je išao stalno i koji je uvijek dolazio sa nekim stvarima, sa nekim vestima sa strane i direktno to saopštavao Bošku. Boška to nešto nije zanimalo, nešto ga je zanimalo. Tako da su u tom smislu bili ogromno različiti. Posle smo shvatili da onda Boško to prosto propustio. Propustio te informacije
i ne pridajem značaj, ali je, oni su godinama bili veliki, veliki prijatelji. Oko puno stvari su i sarađivali. Načito dok su im atelji bili blizu jedan drugoga. I dobro, tu je bilo nekih ideja i vreme je bilo kada je bilo puno tih društvenih poslova na kojima su mogli sarađivati. Znači i poslovi koji su imali umjetničke vrednosti i ove druge, drugih nekih poslova koji su tako prosto bili neka estetiziranje i tako dalje. Ta prijateljstvo, to prijateljstvo s Jovom, kažem, bilo je čudno jedno prijateljstvo od minus do plus se kretalo. Nekog drugog on nije imao, mislim da nije imao čak ni s kime da priča. Možda je si ovom pričao, tako komentarisao nešto, ali neko pravo intimnije prijateljstvo on nije imao. Čak sam nekad imala osjećaj da sa mnom u nekim stvarima priča jer nema nikog drugog. Meni on izravno nikad nije predavao. Ne, nikad nije predavao, ta više pedagoška je bila udruga druge vrste. I tu smo sve njih imali ko profesori, razne. Od keramike i šta sve sad jednom nastavniku likovnog vaspitanja je neophodno, tako smo i mi. Ništa se tu isticu Boško, pa i ova, pa ne znam dalje. Ali Boško je uvek bio bitan u toliko što je imao te ideje i vizije o budućoj akademiji i njemu se pripisivala veliki značaj jer su ateljeji na njegovim leđima i Jovinim stvoreni i uzgajani. Ja mislim da njih dva nije bilo, ne bi bilo tih atelje uopšte, na primer. Otišao bi Bog znao koju drugu priču. Akademija je normalno stajala na njima. Sećam se, to su prve generacije studenata Akademije umetnosti u Novom Sadu od 75. Oni su 78. tek bili diplomci, ta prva generacija. Oni su više sa Boškom sedeli u Zlatnoj gredi i slušali razgovore. Dolazili su i priča kad mi pobegnemo s predavanja, odemo u Zlatnu gredu, tu čuvenu kafanu, pa sedimo tamo i tako dalje. Onda je on otkrio da mi to radimo i onda je on dolazio u Zlatnu gredu, sedeo s nama, ali to onda nije bilo kafansko sedenje. Mi smo tamo onda morali s njim razgovarati ono što smo propustili ili ono što smo trebali da savladamo. Tako da je taj njegov rad nad nama bio dugotrajan i on je u stvari, kasnije smo shvatili, imao presek od svakom od nas šta on to i koliko zna. Pa je onda na kraju ispalo da smo mi položili te ispite u kafani, on tražeći nas, a mi smo tako kao mladi tu nešto izigravali, neke boheme. Međutim, ono što smo mi znali, on je to tačno, što bi rekli, majstor je u milimetar znao. I ako si položio, on je znao, jer si je jako dugo on s nama razgovarao. Ja sam isto studirala slikarstvo. Nije bio onaj dosadan otac koji bi sad kao slikar stalno stajao iznad glave svoje ćerke, budućeg slikara, i pokušavao da me kanališe, koriguje, ispravlja, nego je iz pozadine i u tišini posmatrao šta se sa mnom dešava. I prosto sam se dobro osjećala u tom odnosu. Ono što je najvažnije, osjećala sam se voljena bez mnogo reči, bez mnogo aktova i bez nekog njegovog stalnog prisustva, ali sam stalno osjećala da je tu čak i kad nije bio tu. A znaš šta je nared bilo na samom početku našeg druženja? Išao je sa Mirkom Višnjom u
Srem, to je na Venac, i sa onim Fićom, i ovaj čuvenim, i ovaj, pa su slikali. Znaš, imaš ove tašne, ja mogu ti pokazati, ovaj, imaš te koferče, znaš, i tu imaš i sve što treba da možeš da naslikaš pejzaž, nemaš problema, ili portret. Mali format, naravno, kolika je kutija. I ovaj, kaže Mirko, baš nije, ali Višnja je onda u stvari iskazala da jeste talentovana i ovaj, i onda mi je otišao gore, on imao dva prostora telja tamo u toj konjušnici. Izvadi iz ormana njen jedan pejzaž ovakav. Moram da je pitan da li ima još. Ne znam da li ga ima, da li ga je sačuvala, ali on mi je to pokazao i puvao se kako mu je Višnja talentovana i jeste, stvarno bilo lepo i dobro odrađeno i tako. Da, pa on je, ovaj, moja supruga je također, hoće da kažem da je on bio veoma brižan kao profesor i kasnije, govoreći o studentima, javljali su mu se i poslije niza godina, znači da ima veoma kvalitetne odnose s ljudima. I onda, recimo, moja supruga koja je s nama bila na pedagoškoj i kod njega je bila izuzetno dobar student, kad smo dobili prvoga sina, on je tako iznenada banuo sa velike, velike bukete cveća, jedan toliki buket cveća je došao da je posjeti, da vidi, zadržao se dosta dugo za njegove načine i manire koje on imao društvene. I on je ovaj, sedio dosta dugo i on je pričao za celo večer, on je pričao o Višnji, o Mirku, ovaj, pričao je o tome, da, tako da je bio jako, jako brižan. Da. Ali je ta njegova poza bila kao arogancija u prvom momentu uvek. Da. Sećam se, Boško je rekao, znaš, ti sada studiraš ovaj, vajarstvo, jednog dana, kad nas više ne bude bilo, naši radovi na izložbi će razgovarati. Ja sam to nedavno doživjela, zato se sjećam sada toga setno. Tri rada, Jovan Soldatović sa Don Kihotom, ja sa bicikliskinjom i Boško Petrović sa Hlebovima, velika slika. Oni su pričali, oni su razgovarali. Ja sam to doživjela.